هذا التراب. تاخذوا يا Макри се медведе. Дете се Бруно. Draga mama, uzmi svoje drago dete i drago. Veliki policajac. Beta. Odi u kraj, pogledajte. Odite svima. Idite k nam. Ne službe. Ništa od toga robi. Kamo idete sad? Jedna neka. Tete Ivanka za dnevnik. Patrik, makni se malo. Ispred centralne glas B, staro više beja skolka moškog kraja, zajedimo u sudicu kad se moška veva, nema mali stari. Nekaj ima. Da bi se da čehnu ako malo. Čemo napraviti mali. Samo za njih su lipo, veselo. Limo te ideje.